recimo, ponekad je to kao freska, što sam rekao, ponekad je to ovako jedan lak i tako. Ali ono što je proces rada mnogo važnije od materijala, to je ono što ja radim, recimo, po možda tako 7-8 slika počinjem. A počinjem ih zato što ih, recimo, ja pravim premaze po 5, 6 ili 10 puta, sad, raznih boja unutra. A onda još pri tome i nekoliko pravim studija za jednu sliku. Svaka slika mi odnese možda 5, 6, i to ne malih samo skica. Skica je druga stvar, to je sasvim početak. Nego uvek nešto bih hteo na jednoj, nešto bih hteo na drugoj, i prema tome tako to se niže ovako. Jedna slika dobija 5, 6 varijanta. Naravno, od tih varijanta često puta ne ostane ni jedna. Znate, to se baci. Ili ostane, recimo, jedna ili dve ili tako. To je ono što je tehnička strana toga posla. To je, recimo, ono što jedan književnik ili jedan muzičar baca stalno u koš ovako papire napisane. Samo što je ovdje na slučajno materijal opipljiviji, jači i tako dalje.